Sven Stojanović, ono što je dobro, ja sam to i u naslov stavio, Pedini bokseri ponovo pobeđuju. Ja sam danas razgovarao sa Darkom Veljkovićem, vašim bokserom, i on mi je pričao malo o sebi, pomenuo je da je i David Manić pobedio i koliko znam, Darko već ima neke pobede ranije. Pa ajde najpre, mislio sam da o seminaru, ali ajde najpre o našim takmičarima i samom takmičenju. Pa vidite, Darko je mlad takmičar, on trenira svega oko godinu i po dana, ali do sada imao sedam mečeva, od toga zabeležio pet pobede i dva meča je rešio nokautom. Radi se o jednom udaraču, ali sada budućnost njegova zavisi mnogo od njega, normalno, koliko će da prihvata ono što treneri traže od njega, recimo ja i Damir Manić, koji izuzetno lepo radi i bit će to jednog dana veliki trener, jer moj cilj je sada da iza sebe ostavim mlade i dobre perspektivne trenere, da bi boks živio i dalje, a ako vi to najbolje znate u bilo kom sportu, tako i u boksu. Jeste. Darko je boksao dobro, malo ga publika ponela, pa nije bio skoncentrisan, tako da je imao i neke udarce i sa malo veće daljine, koje nije pogodio, ali je zasluženo On dobio kaže da je meč. protivnik bio više od njega. Jeste, jeste. I veoma neugodan, dobar bokser, Kolar, poznaće on dečko iz Ovaj Majdanpeka. mali David Manić ide očevim stopama. Nije on, oni su samo familija. Jel tako dobro? Jeste familija, Rodbinskim pokoracima. rodbinski, da. I Zvonko Manić je iz iste familije, Da. iz moje generacije, što je bio Manić, to je ta generacija Manić. On ide, on je bio prošle godine prvak države, David Manić. Izuzetno dobro kontroliše borbu, vodi borbu, vidi kada je bolji, ali ja sam mu samo zamerio što Dobro, malo on je mali, aktivniji ima nije bio, vremena. Da. što nije bio aktivniji, jer publika da vidi više udaraca, Tako je. više dok on se tu štedeo, a radi se o vanserijskom talentu. Ne to da ovo samo tu malo godine da sazri. Koliko ima godina? On je mali. On ima, sad je 13 godine. Da, dobro. Darko 16, on ima 13 godina i sledeće godine je kadet, tako da će David... Imali ste još nekoliko boksera. Ima, da, ja bih istako, kome je ovo bio drugi sparing, to je bio Gaćanski Uroš koji je boksao protiv, sad ću vam kažem, Gađanski Uroš je mio iz Niša. Boksir Gađanski. A ne, Mladenović Vuk iz Toplice. Prokuplje. Odlično je slušao svoje trenere i odradio, jer to je sad uvedeno jedno novo pravilo, da prva pet meča se ne boduje. Dobro. Dobro, dobro je tako. Da. Da se ne boduju ta prva pet meča, njemu je ovo bio drugi, on je imao četvrti meč i Da. tako... Er bio dobar. Jeste, odlično je boksao, ja sam prezadovoljan. U principu mogao je da Jer je dobije meč. slušao, da je bodu, ono sigurno bi dobio. Da. I onda bi još pohvalio Mateju Savića, to je jedan mali dečak, njegov otac je bio Miloš Savić, koji je boksao isto kod mene, bio vice šampion države u MUA kategoriji. I ovo je mali, a on je već šest puta sparingao je sa Ališanović Aleksu iz Prokuplja. Ališanović je unuk od trojice braće Ališanovići koji su boksali Da, u da. Prokuplju. Sve ih Tako znamo, da. da oni prikazuju izvanredan boks, iako su veoma mali. Da, Znaš? to je interesantno. Da. Dalje, ko I još? Mihajlo Đorđević, on je imao šest mečeva i on je, Đorđević, to je onaj visoki. da, krupan, snažan, Da. on se još razvio, sad je 92 kg. Imao je Mamutovskog iz Bora, koji je bio na merenju 97 kg, ali Mihajlo je atletski građen, za razliku od... Odličan građan, duge ruke Da, ima, da. ima visinu, široke ramena i ima tu da se još nadogradi. On je prošle godine bio vice šampion države A šta sad, na kako je prvenstvu. prošao? On je ubedljivo i prekidom je mogao da dobije ovog protivnika, ali ja mu nisam dao, vikao sam i na njega, polako, smireno, da provodi što više Znači, on je vremena u ringu. pobedio. Pa da. Tri I, pobede imate. da. Da. I, e, mislim, jer moj cilj je da on provodi
da ima što veću minutažu u ringu. Nije to što da krene u prvu rundu i dobije prekid. Reci mi kako se to boduje. To je prvenstvo Lige Jugoistok. Jugoistok. Znači, evo kako se boduje. Svaka pobjeda donosi bodove. Tri poena. Svaka pobjeda donosi tri poena. Onaj ko je na vagu doveo takmičara, izgubio, on ima jedan poen. Jer ide se na to da bude masovnije. Bravo, da. Da svi učestvuju, da dovode što više boksera. Tako da smo mi imali juče ovako 13 borbe i 11 sparinga. To je 24 meča bilo sve ukupno. Sparing, to su one borbe koje se ne bodaju. Da. Dobro. Znači, vi imate ali pobedu... Ali je to ipak meč. Da, to je ipak meč, naravno. Samo što se... Đorđević, da. Ovaj Darko i David. Da. Da. 9 bodova. Jest, jest. Odlično. I... još vi ste hteli da... Da, da pitate... recite mi, samo još ovo, ko dolazi, ko su ekipe iz naše kraja? Bili su 16 ekipe, znači Najsuš Niš, Princip Niš, Toplica Prokuplje, Feniks Bor, Mines Majdanpek, Vržogrnac, Srbija, Surdulica... Dobro, i tako dalje. Tako dalje. E sad, pitao sam zato, to mi je uvod u ovo prethodno. Od 11. uspjeli, vi ste predsjednik trenerske organizacije, ove, i uspjeli ste da obezbedite dva veoma jaka stručnjaka koji su držali predavanja, bio to seminar za sve ove, pretpostavljam, trenere koji su bili. Vaš utisak u tome? Pa vidite, zahvaljujući Nenadu Brovčaninu, predsjedniku Boksarskog saveza Srbije. Da, on je podigao boks, ali mu vero. Jeste, jeste. Ja sam bio njegov trener, ja sam ga vodio i kad je na Evropskom kupu u Bitolju osvojio zlatnu medalju i na Evropskom prvenstvu u Birminghamu. Tako da imamo mi bliske odnose, čujemo se povremeno. Ja kao predsjednik trenerske organizacije Jugoistočne Srbije, gde imamo 36 trenera, sam ga zamolio da ipak on kaže da im ja održim seminar, kaže ne, ne, nije to lepo, hoću ja da to budu eminentni stručnjaci. Tako da je jedan od predavača bio Kazastanac Rinat Tanekov, on je majstor sporta i profesor, doktor. Njih je sve više u Srbiji, i boksera i trenera, što je jako dobro. Jeste, jeste, to je ta razmjena iskustva. I ono nešto, vi znate, vi ste vrhunski novinar, ali ste iz Pirota. Pa kada vas slušaju iz Pirota, to je druga priča. A sad im dođe Jovan Medović ili bilo ko drugi, oni gledaju u njega kao u Boga. Tako, a možemo inače, se takmičimo. Da. Ali to je tako i u sportu. Svako ko dođe sa strane, drži predavanje. Yes. I mi sada... On je veći pop od popa. Da, i oni sada u njega treneri... Dobro, ali dobro Boga, se čuje različite iskustva. Da, to je dobro. Sigur. A sve to što je on predavao i što je pričao, sve je to Bruno Hrstinski radio. Mi smo to imali. I danas bravo, neki bokseri prihvate, ali dobro da ne širimo priču. Zašto dobro, to je dobro da se treneri okupljaju. Jasno, jasno. I da se druže, da se razmenjuju iskustva. I predavač je takođe bio i profesor doktor Mudrić Miloš Sadifa iz Beograda. Dobro. Tako da je to za mlade trenere veoma dobro. Bilo ih je dosta. Jeste, jeste. Bilo je oko 30 trenera. 16 klubova, svako ima po 2-3 trenera. Jeste, jeste. I samo bi još naglasio, 18. sada, to je četvrtak. E, to sam te vas pitam, šta dalje? Ja sam pozvan da budem gost na Zlatnoj rukavici. Bravo. Kao zaslužni trener Srbije i Jugoslavije. Dobijam licencu, trajnu počasnu licencu, to se zove ta počasna licenca, odlično, za trenere koji imaju osvojene evropske medalje, koji su reprezentaciju vodili i koji imaju više od 10 šampiona. Niko toliko šampiona nije, da tako kažem, pod navodnicama proizveo kao vi, ali jednom ćemo pričati o vašoj istoriji. Što se tiče takmičenja, kad je sledeće? Sledeće kolo imamo u Prokuplju, sledećeg meseca. Jer sada je Zlatna rukavica, pa onda Balkanski šampionat i sledeće kolo imamo... U... Da ne budemo nepravedni, tu smo Piroćanci, jer bilo iz drugih klubova, mi imamo tri kluba ovde, je li tako? Da. Jer bilo iz drugih klubova nekoga? Nije, Tigrovi nisu članovi Jugoistoka, tako da dobro, oni ne mogu da nastupaju. I a šta je sa Ogijem? A Ogije na pripreme bio na Zlatibor. Oni su se juče vratili sa priprema i već sutra putuju u Rumuniju.
prvenstvo Balkana za juniore. Tako da će Ognjen nastupiti na prvenstvu Balkana. U boksu? Da, da, da. Dobro, pokušat ćemo da ga imamo. Hvala vam lepo, gospodine Stojanoviću, pa se vidimo kad se vratite sa zlatne rukavice.